Pričamo o vršnjačkom nasilju. Spomen akademije je nesvakidašnji događaj. Nikada revijalnog karaktera, već poučnog i nekada prepunog kontrastima koji iznenada bivaju osvjetljeni, a mnogi od nas to, pretpostavljam, ne očekuju. Ovaj program se posmatra iz jedne drugačije perspektive. Pozvani smo i vi sa nama, dragi gosti, da rasvetljimo zajedno pojave u našem društvu koje bismo svi voljeli da promenimo. Zato vas molim za finu tišinu. Na početku programa pozdravit će vas Maša Miljković i Anđelina Stamenković, učenice 6. razreda osnovne škole Vuk Karadžić. U nastavku imate priliku da slušate hor osnovne škole Vuk Karadžić i da pogledate predstavu pod imenom Glasovi nekazanog prema scenariju Sanje Dubovac i Andreja Milojević, učenica 2. razreda medicinske škole Kruševac. Neće izostati ni pouke velikana, koje nam osvjetljavaju puteve svojom nesebičnom mudrošću i istovremeno pomažu da se prisjetimo i prizovemo u svojim sećanjima i osjećanjima one koji nas čekaju na putu ka večnosti. Mi vam predstavljamo nešto što je izuzetno važno vidjeti i saslušati. I roditelji, i deca, i stari, i mladi. Bitno je da otvorite četvore oči. Htela bih da zahvalim svim ljudima koji su pomogli da ostvarimo cilj da budemo saslušani. Od sve dece koje su pustile glas, do velikih kompanija Henkel, Hemofluid, Vodovod Kruševac i Kruševačkom pozorištu na Poverenju, da nam večeras ustupe daske koje život znače.
zahvala i nastavnicama Katarini Ivanović i Mirjani Nikolić, koje su učinile da se ovo dešavanje sa papira prevede u delo, a projekat Dečije usta govore istinu stvarne. Hvala i Aleksandri i Veljku na njihove podršci. Vama, dragi gosti, najviše hvala. Deca ne ubijaju jedne druge,
Tome su nas učile naše mame, tate, bake, deke, učiteljice. Mi smo to prihvatili kao neki nepisani zakon koji je trebalo zauvek da važi. Ali, jednoga dana smo na televiziji čuli da je neko prekršio taj zakon. I taj neko je bio neko od nas, neko koje je trebalo da bude naš drug, da voli iste stvari kao mi, da se smeje kao mi, da se igra loptom, a ne pištoljom. Jedan od nas je prekršio naš zakon, tako što je uzeo pištolj u ruke u kojima je trebalo da drži knjigu i olovku i ugasio čak 10 života. Činilo se da je njemu to bilo zanimljivo i da je to radio kao da igrao neku igricu, ali to nije bila zanimljiva igrica. A onda je nastao muk. Muk koji mnogi od nas nisu razumeli. Ali je bilo jasno da se nešto dešava i da je to nešto loše, jako loše. Nismo ni stigli da se oporavimo i da razumemo šta se to desilo u Beogradu, a na televiziji se već pričalo o još jednom sličnom događaju. Jedina razlika je bila u tome što su ovoga puta u pitanju bili ugašani životi malo starije dece. Oni su te večeri izašli iz svojih kuća, ne sluteći da se više nikada neće vratiti u njih. Otišli su da se prošetaju svojim selom i da posede sa svojim vršnjacima, ali imali su tu nesreću da se sretnu sa nekim ko nije bio držan. Opet je prekršen zakon. Mladi životi su uvenuli kao cveće koje nije ni stiglo da procveta pre prvog mraza. Ostale su samo fotografije i uspomene koje bi trebalo da nas podsete kako ne treba da postupamo i da se ponašamo jedni prema drugima. Ostala je poruka za sva vremena da se drugarstvo ne ubija, već čuva i neki. Ovim putem, odavde, iz ove škole, iz ovog grada, želim da podignem glas i da kažem svima vama, cijeloj zemlji, cijelom svetu, da smo sve razumeli, da sve znamo i da nam se nimalo ne sviđa ovaj svet u kome živimo. Ovde se više nijedan problem ne rešava razgovorom. Ovde se pištolji nas u školskim torbama umjesto knjiga, svezaka i olovaka. Ne želimo da živimo u svetu u kome se ide u streljanje umjesto na sportski teren ili u bioskop. Nasilje mora da napusti naše škole i igralište, a da se u njih ponovo usele smeh, igra i radost. Dečija usta ne žele više da ćute i da zatvaraju oči pred ružnim i strašnim stvarima koje se dešavaju tu, negde, pored nas. Jer ako ćutimo, oni se vrlo brzo mogu desiti nam. Zato, roditelji, učitelji, nastavnici, pomozite nam da stvorimo bolji svet u kome ćemo bezbrižnije živeti. A mi vam obećavamo da ćemo jednoga dana uz vašu pomoć učiti našu decu da budu dobri. Hajde, da damo sve od sebe, da proteramo zlo sa naše planete i da ponovo zavladaju ljubav i dobrota. Thank you.
Sada
Ćao. Izvinite, da li znate gde je učionica 603? Nova sam i još uvijek nisam dobila raspored. Dobro, da znam, ne bih mi rekao. Pogledaj se samo kako sam. Ma Vanja, zar ne vidiš da ona popolja skroz? Otkud ti ovde? Nisam znala da si ljaši cenu u školu. Pa zato je naravno da ti ide manje učionice. Skroz nikad nije bilo u koliko velike školi. Ali, čas je već odavno počeo. Kasne, do prvi dan. Razumno će svako da pomisli o mene. Neka sam ti već jedna, od nas im drugi budala, ostavša sa mnom. Ja, šta da radim sad? Nema pomoć? Da, nova sam, tražim učionicu, tako da... Jao, pa ti si nova učenica. Razredna nam je rekao da dolazi. Kako je? Razredna? Da. Razredna, pa to je divna žena. Uvijek pomeći svima oko svega, ali... Ja sam joj ipak već omiljena, znaš? Zna mene, a i moje roditelje. Pomagala je oko nekih testova. Stvarno? Da. Ali, ne voli baš svakog, znaš. Tako da dosta njih. A, jel teško ovde? Mislim na profesore i na gradu. Nikad nisam bila u ovolikoj školi sa ovoliko deca. Pa nije teško. Svaki profesor ima neku svoju dobru i lošu stranu. Ali ne bih da pomoći ću ti ja. Sviđa mi se tvoj ranac. Prelep je. Hvala. I da li si rekao kako se zoveš? Ksenija. Ja sam Saša. A odakle si? Pa jedno selo nedaleko od grada. Pre sam tamo išla u školu, ali moja mama je našla posao ovde, tako da smo morali da se preselimo. Nedostajali mi na stari dom. Tamo je sve bilo lakše. Teško. Tamo sam bila slobodna i svoja, a ovde se od početka osjećam loše i neprihvaćena. Pomoći ću ti ja, kroz ne. Nadam se. Gledajte ljudi u današnju večer.
danas deca uspešnih roditelja, kao da su rođeni sa diplomom srednje škole. Treće godine, oni imaju završene osnovne studije, a do šeste, njihovi drugari, jedan pesak, oni kao da su zaposleni. Te je njima jednaka, ja mislim bolja. Što bi je rada, na primjer, pamet i deset je iz oči u vidi to nije. Gledala je neku polovnu i stavu odjeću, verovatno neka baba u tom roku.
da im dosadim? Kada će da prestanu uvrede, ponižavanje mene i moje majke? Kada će sve to da se završi? Saša, znam da nisi kao on, ali ponašaš se drugačije kad nisi sa njima. Odgovaraj me na sve! Izvini za sve što sam uradila, ali nekada sam i ja bila na tom mestu. Prošle godine su i mene vređali, udarali, ubacivali. Sve se promenilo samo kad sam krenula da ih slušam. Radila bih njihove domaće zadatke, testove, dizertacije, sve. Mamu sam molila da pronađe još jedan posao, kako bi mi kupila odeću do koja mi se desi. Sada sam ti. Ja to ne želim. Ne mogu više da ih podnesem. Dosta sam ih trpela. Samo nek prestanu više. A sve je postalo drugačije od kod moj... Sve je postalo drugačije od kod mog oca nema. Pre sve bilo mnogo lakše. Imali smo porodicu kao i snova. Aj, mama je bila srećna. Moći ću, nemoj da mi ješ. Čekaj, moram još da ti kažem. Pomogu, Saša, dođi ona i pomeri se od nje. Još je zagrlila. Moram da idem, sine. Užno. Pričat ćemo kasno. Debil koja je jedna bolesna. Šta radiš to? S vremena pokušala da se brže sa njom, da si mnogo da se retardira, ne smiješ da ti kažem više. Pa nije u redu sa tobom. Ajde, sad imam domaći iz engleskog i treba da mi odradiš. Ajde, brže. Ajde! A brže! Počela je da se žali nekim polom.
da meni sve obezbedio. Ne sećam se poslednji put kada smo bile zajedno i smetali se. Mnogo je zauzeta. Nedostaje mi to vreme sa njom. Nedostaje mi moj stari dom, moja družba i nedostaje mi moja mama. I nedostaje mi tata! Tata! Staša, ne znam koji mu mogu sve više da izdrži. Molim ti mi pomozi. Nikola, vrati mi telefon, molim. A, rade, ovo će dostaje do mene. Šalji nešto, šalji nešto. Ali, šalji nešto. Sada ćemo na uvijek pozdravimo, sada će biti... Ne, molim te! Pa ti si u... Da,
svaki dan je zastavljiv. Smršaj malo, bre! Skupi se! Za to si nesposobna. Serije, hajde sad ti kopu za mnog. Smrdiš! Kako ti nisi umela da nađeš? Jeste čuli da mi oca nema? Jelo koje si ti satima spremala, a ja čak na kraju nisam htela ni da ga probam. Svini, što nisam rekla ništa, nisam imala snage, jednostavno nisam. Ubili su sve u meni. Mislila sam da će me vratno prihvatiti, da ću postati jedna od njih. Htela sam da budeš ponosna, stvarno jesam, ali pomoć, sranje, mnogo. Previše, da bih mogla da kažem bilo što, pokušala sam da progovorim, ali kažu da me nije bolilo dovoljno da bi bilo šta uradili po tom pitanju. Na kraju krajeva, i sama si rekla da od toliko dece mora da se nađe bar neko meni slični. Kako da samo ja ne mogu da nađem baš nikog sličnog sebi. Možda stvarno nisam za ovaj svet. I zato ću više doma. Pišem ti kada za pola sata budeš došla sa posla i vidiš mene zauvek uspavan. Znaš i razlog tome. Molim te, nemoj da plačeš, da boljim se nešto, jer da ništa ne boli. Volim te. Volim Thank you.
bez obzira da li se čini kao da je sve nestalo. Nastavite. Znam da ćete uspjeti. Ne pitajte se kako. Ako to nije predodređeno, predodredit ću. Ili ako nije suđeno, ja ću to da uradim. Ako stignem do granice, pretvrtat ću. Ako nađem na kraju, stvorit ću od njega početak. Malo toga, oko stvarno vidite. Srce ćete videti mnogo više. I kada vas gađaju kamenje, guraju strane, muku i nazad, vi nastavite. Slijedite svoj cilj, polako koračite. Strpite svaku nedaću, muziki i nebude. Onda ćete se ostaviti. Pogledajte sve meni koji dalje stoje na istom mesu i rade to isto drugima. Ovo puno, baš će mi ličiti. Govorit će da su oni zaslužili za vašu zbog. Oprosti, sašaljite se. Neka nisu pomogli, niste uzim. A oni su ostavili za vas. Ne zaboravimo da nasilje ne živi samo, da je nesposobno živjeti samo. Ona je intimno povezana s laži. Nasilje nalazi svoje jedino utočište u laži, a laž svoje jedino kodište u nasilju. Svaki čovjek koji je izabrao nasilje kao sredstvo, neupitno mora izabrati laž kao pravilo. Naša prva odgovornost usled nasilja je da ga sprečimo da nas uništi. Ona je zadnja opcija i utočište neodgovorno. A kada ne činimo ništa, kao odgovor na nepravdu, ponekad je najnasilnije što možemo činiti. Nikad više da ne bude nasilja, nikad više rata, nikad više terorizma. Neka u ime Božje svaka religija donese zemlju, pravdu i mir, oprost i život. Neka umetnost, nauka, svaka poruka, svaka reč bude ništa drugo, to ljubav. Sanje i Andreja pisali su scenariju za predstav. Pisali su da bi živeli. Pisanje je spašalo ogorčenosti, ljutnje, razočarenja i neugodnosti od nas. Olakšalo im je samo to što nikada nikom neće trebati argument protiv upotrebe nas. Uvijek je potreban argument protiv njegovog učenja. Oko, da oko. Cijel svijet bi bio srednji, govorio je Mahatma. Svijet je ogrzao u nas. Moramo pronaći drugi put. Put koji će lično u nama dobuditi mir. Svijetu je i onako teško voditi. Put pravednika je put tišine i mira. Tu ćemo se svi sresti, svi i tako. Neka od sve hrabrosti budu skrene, isto koje je najveći strah. Plačite! Onaj ko ne plače, taj red. Suprotstavite se, ne nas. Mir je stavljen na prop, ono ga trena kada vam se nakon suprotstavi sila. Ne nasilje, ne znači pokoriti se volji, ono ga proti nama su zbog. Već znači odmeriti se cijelom svojom dušom, sa voljom i tiranjem. Nasilje je možda svojstveno čovjekovoj prirodi, ali je svojstvena i njegova suprotnost, ljubav. Sljedeći stadion u razvoju čovečanstva, korak za koji se pripremamo, bit će vođen silom i ljubom. Pokušava nekad uzal da pronađem smisl. Sve izgleda zbrkano, nelogično. Slušaj. Čovjek iz dana u dan iskušava. Stavljena bagu
i još nešto. Morate otkriti sami. Sve u svemu, izgleda da je istorija učiteljica života. Jer se ratovi, revolucije, građanski ratovi, nasilje, mržnja, teror, nastavljaju sa pojačanom žestinom u toku stoljeća od prvih poznatih ratova u ranoj istoriji čovečanstva. Čini li se i tebi tako prijatno? Zaštitnik nije uspešan, ali je odlučno odvijen zaključak zaštitnika. Zaštitnik je ljudski život na zemlji i njegova istorija. A ti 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 ti. Da vas pitam nešto. Ko vodi istoriju? Neki kažu da je to Božja promisla. Drugi heroji u istoriji. Treći tvrde da je to narod ili neki tamo ljudi. Svako od nas kome je stalo do mišljenja, odgovornosti, treba bar da pokuša da odgovori. Budući da desetinama hiljada godina prisluškujem govor dušu, koji se kao puka vetra prenosi iz knjige u knjigu, iz mesta u mesto, reći ću da moj dodir liči na dodir anđela. Ja sam tajna koju ćete otići ako slušate tišine. Neki dredni mudrac je rekao, kada nešto želiš u životu, najpre moraš razmisliti hladnu razumu, a zatim toplim srcem prihvatiti. A onda čisti gudrava izvrši. Ovo ne važi za nas, strpljenje, a ne razum, nisu njemu. Istina je da, svoj znači se dobro. Pomalo ćeš navići da voliš mnoga bića uspomenu, kao što deo sebe daješ drugima, tako će oni davati majkovci. Kraj ćeš vidjeti da si ti, pomalo svi koji se nekad volio. Jedno ćeš morati da daš sve i da te ne boli. Naučit ćeš da sadneš, da lečiš dodaj, da zadeš mali koji plažila deli sa tebi. Istina je da svoju snagu prepoznat ćeš po tome koliko si u stanju da ispuniš, da prebrodiš trenutak, jer trenutak je i duži, i teži, i strašniji, i od vremena, i od večnosti. Na koncu svi je staza, stoji šutnja i mir sa svima. Širok mir sa Bogom, sa ljudima, sa životom, sa samim sobom. U meni tišina, nadamo kvote bez ljuda. U okolo blizu je zemlje, u dobro je popolo. Se na tako malo sam život sveo. Do starost, preživelost, umor ili poslednja, vrhovna mudrost, ne znam. Osjećam samo da nema stvarnije i dobro od toga. Mir sa radošću, sa bolom i prepolinom sunca. Veselj puta, doći će trenutak kada će se sve srušiti pred tobom. A misli koje putuju tvojim moždanim kodovima izgubit će svoj sjaj i sve će se pretvoriti u mrak. Jednostavno je tako. Život je ispunjen krajevima, nepredvidivim promjenama i nepodnošljivim bolovima. Ali druga istina o kraju je da ne dolazi bez početka. Svaki put kada se tvoj život srušio, počeo je drugi i tako iznova. Zato ću te pogledati i reći ću. Verujem da se tvoj život ruši i srušit će se još mnogo puta. Sunce će na kraju izaći, rasuće se po tvojoj sobi i ti ćeš upiti njegovu toplotu. Možda ćeš jednog dana shvatiti da je tvoj istinski život počeo baš u ovom trenutku. Oči sa svetom, od ljubavi.
tu.